Dragi ovnovi, dobrodošli na Tarotoskopu, vaše nedeljno otvaranje. Ovog puta koristim Lenormand kartu, eto da nije svaki put jedno te isto. Sad ono što vidim za vas kao porukicu je, ova nedelja je jako dobra za bavljanje novcem. Znači imate veliku sreću koja vas prati na bukvalno svim životnim poljima, a pogotovo u novcu. Znači veliki i mali novac je sada u nekoj tački fokusa za vas i tu imate baš neke povoljne stvari, povoljna dešavanja. Što se tiče ljubavi neke, možete da pružite nekom ruku prijateljstva, možete čak ove nedelje da imate i sreću u vezama u kojima ste, znači da uspostavite neku bitnu konekciju ili da imate neke lepe srećne dane između vas i vašeg partnera sa kojim ste u već nekoj dužoj, čvrstoj i stabilnoj vezi. Znači, mogućnost postoji neke obnove u ljubavi, lepi dani kao s početka veze i slično. Definitivno gradite neki zajednički uspeh za vas koji ste parovi, koji ste učvrstim, stabilnim, sretnim vezama, porodični ljudi i tako. Znači, građenje tog nekog uspeha, onako, na jako dobar jedan način. Čak ćete da povučete i neke dobre poteze, pogotovo na tom nekom planu financija i sposobnosti zarađivanja. Koliko vidim da se vi na neki način, a ne mogu reći spremate, ali ili odvajate neki novac ono na štednju ili ulažete u nešto što će da vam koristi i kasnije kao alternativni recimo izvor prihoda, jer ako dođu neki ono malo teži dani i tako dalje, da budete spremni ono na sve okolnosti. Znači, radite nešto dobro za svoj finansijski napredak i za svoju finansijsku budućnost. Ako ste bili u nekim dugovima, sada ti dugovi tipa kredit neki ili nešto, sada ili lakše možete da ga otplaćujete ili izlazite iz tog nekog kredita i slično. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Dragi bikovi, u narednih nedelju dana, ono što vidim za vas kao porukicu iz ovih Lenormand karti je sledeće. Imaćete neke teškoće, ali te teškoće ćete i prevazići. Znači, ovo je ona situacija kada će vas ti neki izazovi, znači bukvalno ovih dana će ti neki izazovi da vam pokažu koliko ste jaki, mogu da vam ukažu i na neke vaše slabosti, tipa koje su, gde škripi, gde možete da se poboljšate da biste bili jači i uspešniji. Da li je to možda recimo polje prijateljstva, da li imate neke prijatelje na koje se možete osloniti i za šta, da li imate možda društveni život, da li izlazite dovoljno ili ne, da li su to možda vaše financije, da li vodite dobru brigu o sebi, svom telu, o svom nekom opštem stanju. Znači, šta god bilo da bilo, te neke vaše slabosti mogu da se sada pokažu u smislu da će vam se pokazati jasno gde trebate malo više da radite da biste sebe učvrstili, da biste se ono, poboljšali kvalitet vašeg života da bi se poboljšao. Neki bikovi mogu da dobiju čak veliki neki blagoslov. Također, ove nedelje je i dobra da dobijete podršku od strane muških osoba ako vam je ta neka podrška, pomoć potrebna. Što se tiče same neke ljubavi, kao zaljubljivanje, romantični odnosi, ne vidim toliko da je to neki fokus. Ono što vidim je da su te neke bliske konekcije koje imamo sa drugim ljudima sada bitne i važne, tipa porodica, bliski prijatelji i tako. Može da bude kao i neka simpatija, nešto aktualna sad ovih dana. Znači, neko udvaranje ovde može da bude i slično, međutim, sad ako je neko već ono duže vreme pokušava da vam se približi, pa ste vi odlučili već sami da hoćete da, eto, vidite da li se tu može napraviti neka dobra konekcija, da li vam ta osoba odgovara ili ne, biće potrebno ono bar tri neka susreta ili tri neke etape ili tri sezone kroz koje ćete proći pre nego što donesete, koliko vidim, neku ono tačnu odluku o čvrstu, mada neko može da bude i tri dana, jel? Tako da, bilo kako bilo, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste došli na Tarotoskop. Dođite opet. Blizanci. Blizanci u narednih nedelju dana, koliko vidim, bit ćete onako baš okrenuti nekim svojim dešavanjima, svojim poslovima. Možete otključiti sad neku veliku tajnu. Vodite računa da ne izađe u javnost nešto što vi ne želite da se u javnosti prikaže, tipa neke reči i tako dalje, zato što možete recimo
odati neku informaciju koju ne želite, tipa lozinke, na primjer. Mislim, to mi prvo pade na pamet kao nešto što svako treba da čuva, da vodi računa o tome. Mada može da bude i neka neoprezna reč koju kažete ili budete podstaknuti, znate, ono u nekom društvu počne kao neka ogovaranja, pa se to i vi uključite, ne namerno, ali eto, desilo se, pa sad to može neko da načuje. Ali s druge strane možete i vi da dođete u posjed nekih informacija upravo tako, manje više kao slučajno, ili preko društvenih mreža, ili možete čak da donesete neke zaključke na osnovu nekih reči koje ste skupljali. Znači, ono malo malo pa čujete za nekoga nešto ili čujete neku informaciju u nekom polju, pa onda sklopite svoju neku idejicu, dođete do nekih saznanja, razmislite malo onako bolje o tome o čemu se priča, o čemu se govori i dođe. Znači, to neko razmišljanje koje možete da upotrebite sada na vrlo konstruktivan način može da vam pomogne da dođete upravo do tog nekog saznanja koje je neophodno. Takođe, ono, razmislite pre nego što nešto kažete, pogotovo kada komunicirate onako manje više u nekom nepoznatom društvu ili u društvu gde ne poznajete baš sve i svakoga, da ne biste slučajno rekli nešto zbog čega se posle možete kajati. Kažem, to može da ide ono u oba smera, pogotovo, znači, ona tendencija da se ponove tuđe reči neke, kao čuli ste nešto, ali ne ogradite se, ne kažete, ono, čuo sam, ali nisam siguran, nego samo, eto, kažete kao da ste vi sigurni u to, to može da onako ima neki negativan efekat. Ovako, što bih još mogla da kažem, što se tiče novca, sad ovdje može da bude, znači, ovih dana, ovo ipak jedno nedeljno otvaranje, mada jesu ovo Lenormand karte, one više vole da pričaju o nekim malo dužem vremenskom periodu, ali recimo, ovih dana možete da imate neku, ja ne bih rekla baš problematičnu situaciju oko novca, ali nešto oko bukvalno novca ili nekih vrednosti koje imate može da bude onako kao neka mala zavrzlama. Može da vam se dogodi da recimo izgubite komad nakita, ono tipa zaturite ga negde pa ne možete da ga pronađete, a baš ste hteli da ga nosite. Mada je najverovatnije da je negde u kući. Da. Ova nedelja se soba može da vam donese neki jako bitan glas, znači bukvalno da dođe do vas, znači neko vas sada zove ili čak vam neko dođe u kuću i saopštava vam neke vesti koje će da vam malo poremete neku rutinu, jer će te vesti malo, pa možda vas neće uznemiriti, ali će svakako zahtjevati da se vi angažujete na neki način oko nečega. Ovo može biti iznenada, neki poziv i na putovanje ili da vas neko zamoli za pomoć ili slično. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Ako vam se sviđa video na tarotoskopu, dođite opet, posjetite kanal. Rakovi. Dragi moji rakovi, dobrodošli na tarotoskop. Ako vam se sviđa video na mom kanalu, nastavite da dolazite i da ih gledate. Ovako, kao prvo što imam kao porukicu za vas kroz ove Lenormand karte, rakovima predstavi neki odmor, znači san, odmor. Bukvalno neko povlačenje u same sebe je aktualno ovih dana. Ako ste već bili u toj nekoj fazi pa vam je bio potreban stvarno odmor i predah, znači možete sebi priuštiti da se ono jedan dan ono bukvalno isključite iz sveta, ono bez telefona, znači samo najosnovnije, ili da smanjite neko vreme koje provodite upravo preko interneta, znači to neko mnoštvo informacija koje oko vas, prijaće vam neki mir, ili da odvojite neko vreme za san ili popodnevni odmor, znači šta god bilo da bilo. A druga dobra vest koja se vidi da ovdje upravo iz vas sad neka vaša intuicija onako prosto dolazi do vaše svesti i imat ćete neke vrlo interesantne uvide, tako eto, same od sebe što se kaže. Mada nisu samo od sebe, nego su eto intuitivni, bukvalno iz srca će nešto da vam ono dođe, osjetit ćete kao istinu nešto. Znači neka istina dolazi do vas. Najverovatnije vi sami uviđate neke stvari. Inače, period je jako dobar da se ovako razmisli o nekim eventualno lošim navikama ako ne postoje u vašem životu. Ako ne postoje, onda ništa. Ovako. No, bavljanje sa tim nekim toksičnim stvarima, stvarima koje rade u korist naše štete, je aktualno također ovih dana. Bilo da ćete sad dobiti neku vest ili će neki prijatelj, drugar nešto da vam ispriča, možda ćete imati neko iskustvo koje će vas onako malo zamisliti, no bilo kako bilo, ako već nešto postoji tog tipa kod vas u vašem životu, ozbiljno ćete razmišljati da tu nešto koregujete. Kažem, ako ne postoji, ako je sve ok, ako ste zadovoljni sa svime, onda jel ništa. Nastavit ćete kao i do sada.
Da. Što se tiče ovako, ajde neke financije, pa vidim da, znači, postoji tu neki novac, ali taj novac je nekako već ili rezervisan, recimo, za nešto. Možda ste planirali ili odvajate neki novac za neku kupovinu ili za nešto, pa je onako kao rezervisan, kao da ste nešto ostavili sa strane ili ne možete da dođete do nekog novca. Tako da postoji možda mogućnost da se ovih dana desi nešto tipa da ne možete da pristupite svom računu zato što, ne znam, banka nešto radi i slično. Baš u onom trenutku kada vi želite. Ovo je nešto prolaznog tipa, nije nešto što će, znači, ako je problem, vrlo brzo će se on otkloniti. Tako da, eto, to može da bude kao idejica. Kao dešavanje ovih dana. Sa druge strane, rakovi koji se bave nekom vrstom spiritualnog rada, nekog duhovnog rada, znači ako se bavite nekim šamanstvom ili nešto, pa čak ako gledate, ne znam, u tarot karte ili slično, ova nedelja može da bude vrlo interesantna, jer može da dođe do nekog neočekivanog razvoja upravo na tom polju kod vas. Bilo da steknete bolji uvid, neko saznanje ili da doživite neka neobična iskustva. E sad, neko iz porodice može da ima jako lepe vesti koje će da obraduju i vas. Takođe može čak neočekivano ili očekivano da vam dođe u posetu. Neko koga niste videli, ko je baš blizak vama. Deluje mi kao da je član porodice. Tako da, eto. Toliko od mene za ovu priliku. Nadam se da vam se video dopao. Ako vam se svideo, dođite opet na tarotoskop. Lavovi. Lavovi u narednom periodu, ovako, držite ključeve uspeha. Doći će neka tačna informacija do vas i postoji šansa da dobijete, da se bavite nekom dokumentacijom i da dobijete neki papir, znači neko pismo. Najverovatnije zvanično, možda i nezvanično, možda biti ono kao privatna neka korespondencija koju vi vodite, ali najverovatnije poslovno neka koja će da vas obraduje. Definitivno neke tačne vesti do vas stižu. Sa druge strane, komunikacija jeste jako bitna ovih dana. Uspećete da se oslobodite nečega, da prevaziđete neko ograničenje koje postoji. Takođe, ako je zapelo negde na romantičnom polju, znači ključ uspeha je komunikacija, razgovor, lepe reči. Ovo je neka racionalna komunikacija, znači ovo su lepe reči, ovo je nešto lagano, fino, znači dobri su dani za neku romantiku i tako dalje. Kažem, a ako postoji nekako zapelo nešto, kažem, opet te reči bukvalno mogu da promene situaciju. Ali ovde nije neka velika ono kao emocija, tenzija, nije možda čak dobro vreme ni za, ne znam, koliko bitne, teške teme neke, ali te neke fine ono teme, ozbiljnost neka u komunikaciji, kažem, ako je potrebno, ali bez preterenog nekog razvlačenja, znači nešto onako sažetije, ali da se kaže ono konkretno nešto, ali sažeto bez da se ono širi priča ili da tu plano neke emocije, negativne pogotovo i tako dalje. Znači nije emocije po strani, ovde racio neki vlada koji donosi to neko poboljšanje u komunikaciji, u relaciji sa vašom osobom. I generalno možda nije i na ljubavi, na polju ljubavi može da bude i na bilo kom drugom polju gde su bliske te, bliski ti odnosi negde zaškripali. Znači to je neko rešenje, taj neki razgovor. Takođe ako je neko se udaljio od vas, recimo prestao da vam se javlja ili ne javlja vam se često, pa je to neka relacija, kad smo već četvrko kod tih, ne znam, prijatelja, poznanika, rodbine, a neko vam je drag, opet budite i vi ti prvi koji ćete nešto reći, pozvati, pitati kako je, šta radi i tako dalje. Sa druge strane, ovih dana ćete imati stvarno dobru neku priliku da preduzmete neku adekvatnu akciju, da, kako da kažem, uradite nešto lepo i dobro za sebe. Taj neki vaš trud koji sada budete uradili će da vam donese neki dobar rezultat. Takođe, vreme neko je bitno. Znači, vođenje računa o vremenu. Znači, o vremenskim rokovima, o sezonama, da li je vreme za nešto. Znači, to će biti od nekog značaja za vas ovih dana, dragi lavovi. Takođe, znači, bukvalno
vidim kao neke prozore, znači ono dva, tri puta ovde, tako da neki prozori mogu da imaju nekog značaja za vas, tako da vodite računa ako vam je neki prozor možda malo klimav, da vam ona ne ispadne, možda ga trebate popraviti i slično, možda staviti neku zaštitu na prozore, ne znam, nešto bitno oko njih će biti aktuelno ovih dana. Tako da, eto, toliko od mene za sada, dragi moji lavovi. Nadam se da se svidjelo ovo što sam govorila za vaš zodijački znak. Ako jeste, dođite opet na tarotoskop. Device, ove nedelje, o novaci, bliski emocionalni odnosi koje vi uspešno gradite. Da, novac može da dođe iz neočekivanih nekih izvora vama sada ovih dana. Također, kad smo kod bliskih emocionalnih konekcija, vodite računa da se ne otuđite previše od partnera ili od bliskih i dragih ljudi. Znači, nekad prija čoveku da bude ono sam kao neko malo vrijeme. Možda će vama prijati da se malo ono osamite, neko popodne ono, da se ne čujete ni sa kim i tako dalje, ali opet vodite da ne dođe do prevelike neke razdvojenosti i otuđenosti i tako dalje, da se ne začaurite previše, zato što drugi ljudi su nam potrebni. Jel, niko nije ostrvo onako sam za sebe pa može da funkcioniše potpuno sam bez ikoga. Mislim, možda neko i može, ali definitivno je bolje kada imamo ljude koji nas vole i koji žele da budu deo našeg života i mi njihovih. Tako da, eto, ne dopustite da neke stvari samo tako prođu oko vas, neke prilike da se ne bi ono, protraćilo neko vreme za stvaranje prijatnih uspomena bez potrebe. Ovako, kad smo kod nekih novaca, novac vam ide dobro. Novac može da vam dođe sada i iz nekih udaljenih krajeva, iz inostranstva, ako imate nekog rođaka ili ako radite nešto putem interneta ili prodajete nešto, može ovo da bude čak i drugo mesto, ne ono u kome živimo, tako da eto. Toliko za sada. Što se tiče posla nekog, ako ste ga tražili, znači ovo je malo specifičnije, ako ste u prilici da tražite neki posao, pa ste aplikovali na više mesta i ako čekate jako dugo da vam se odgovori od strane neke veće kompanije, na primjer, ili od neke veće grupe ljudi, pronaći ćete posao pre na nekom drugom mestu. Znači vi sami ćete naći nešto umeđu vremenu. Ali svakako ćete ga naći već sad ovih dana, bukvalno pošto je ovo jedno nedeljno otvaranje. Imaćete, neko će da vas pozove, bukvalno da dođete da radite ili ćete da vidite tu neku priliku, znači prećete naći ono negde drugde, tako da nemojte da gubite vreme ono čekajući samo da vam se neko javi. Mislim, ukoliko stvarno dobijete taj neki odgovor, uvek možete svoju situaciju da promenite, jel te? Tako da, eto. Toliko od mene za ovu priliku, nadam se da vam se sviđaju video na kanalu Tarotoskop. Ako vam se sviđaju, dođite opet. Pozdrav od mene. Drage vage, ovako porukice za vas za ovu nedelju su sljedeće. Vi idete ka svom cilju, znači ovdje je jedno ispunjenje želje također prisutno. Sa druge strane, znate ono životne neke cikluse ili ciklusi neki koji se pojavljaju u vašem životu, sada dolazi do ispunjenja neke želje, otvaraju vam se neka nova vrata mogućnosti. Ovo je neka promjena na bolje definitivno, čak i ako vam je do sada sve išlo kako treba, znači potpuno ste bili zadovoljni, sada vam dolazi nešto onako lepo što će da vas dodatno obraduje. I ovdje više od jedne želje koja vam se ispunjava. Imate baš neke lepe blagoslove, neke lepe vesti. Na polju, znači ovo su emocije koje su vezane za nama bliske ljude, znači nešto u domenu porodice, bliskih nama ljudi, prijateljstva, može da bude čak i u domenu partnerskog odnosa ako ste, koji se na neki način učvršćuje. Znači ovdje dolazi neki ono bitan moment za vas i vašeg partnera ako ga imate, ako ga nemate, sada u ovih dana možete da napravite tu konekciju, da počnete da izlazite sa tom osobom, da je upoznate ili da počne na bilo koja vrsta komunikacije. Ali svakako je ovo neka promjena na bolje. U sferi, znači, tih nekih vaših emocija, onoga što je vama zaista bitno i važno. Također, neki profesionalni uspjeh ćete imati. I vidim nešto za dva dana, 22. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku, dragi moje vage. Ja se nadam da se sviđaju
vama videi koje pravim na kanalu Tarotoskop. Ako vam se sviđaju, dođite opet, pogledajte još neki. Hvala. Škorpije. Škorpije, ovi dani pred nama vam donose mogućnost obnove neke veze, takođe donose mogućnost potpisivanja nekog ugovora, znači neko zvanično lice može da vam donese neki dokument, najvjerovatnije u formi ugovora gde ćete vi nešto morati i da potpišete. E sad možda i ne mora da bude baš neki ugovor, ako nije to neka vaša priča, znači ako ste stabilni ono bukvalno na svim životnim poljima, ali definitivno ćete nešto potpisivati. No, bilo kako bilo za vas koji stvarno ulazite u neki novi poslovni projekat ili se zapošljavate, ovo su neki dosta dobri dani. Imaćete neku onako baš lepu svetlu budućnost vezano za ovo. Napravit ćete neki dobar dio. Što se tiče vas koji ste bili u nekoj ono baš kao minus fazi ili ste prolazili kroz neke ono, da kažemo, teškoće u nekim prethodnim danima ili mesecima čak, a možda i godinama, uskoro ćete izaći iz toga, zato što će ovaj ciklus neki da se završi, znači neće biti ono kao jedno te isto, znači nikako da izađete iz nečega, znači iz problema u problem, iz jedne loše faze u drugu lošu fazu ili stalno problemi te na ovom životnom polju, te na onom, taman rešite, ne znam, poslovnu situaciju pa krene, privatno problemi pa krene. E, znači te neke stvari sada bukvalno odlaze od vas, ti neki loši uticaji koji su bili sada prestaju da budu ono tako teški, znači ovdje je bukvalno izlaz iz problema već na vidiku, znači bukvalno ovih dana ćete ili kroz neku reč, ili kroz neku ponudu, ili neke sretne okolnosti, bilo kako bilo, izlazite iz tog što vas je mučilo. Znači već ono bukvalno sad, možete da vidite ispred sebe ono kraj tih nedaća, znači neka baš nova lepa nada koja nije samo nova lepa nada, već ovo nešto vrlo realno i konkretno što se dešava, što vam menja situaciju na bolje. Tako da, eto, toliko od mene za vas za ovu priliku. Nadam se da vam se dopadaju videi koje pravim na kanalu Tarotoskop. Ako su vam se svidjeli, dođite opet, pogledajte još neki. Hvala. Strelčevi dragi, porukice za vas za ove dane koji su pred nama su sljedeće. Izlazite iz nekog labirinta najzad. Znači i bukvalno tako. Sa druge strane, bit ćete vrlo ovako intelektualno pod nekom, ne bih rekla tenzijom, više kao neki izazov da je u pitanju. Znači morat ćete baš dosta da razmišljate i razmišljat ćete kako da pronađete izlaz iz neke situacije ili koji najbolji način da nastavite dalje ili rešenje problema nekog i tako dalje. Sad s neke strane ono praktično možete se baš ono baviti nekom enigmatikom, sa druge strane ono na nekom drugom nivou možete baš ovako pronaći neko rešenje, bilo da su u pitanju međuljudski odnosi, bilo da je u pitanju neka poslovna situacija ili neki projekat, nešto što vi radite. Možda čak i nešto oko kuće, ne mora uvijek da bude kao posao, zaposlenje, ono radno mesto, može biti neki kućni projekat, ono. Želite da odredite nešto, pa kako da pronađete vrijeme, kako da se to najbolje izvede, ko će da vam pomogne ako treba i tako dalje. Dobra neka vest vezano za novac je ovdje ovih dana stiže do vas. Mogućnost postoji da neko ono kao sa muške strane ili vaš partner ili da vam taj glas donese ili da njemu možda, znači članu porodice, nešto lepo počne da se dešava na polju financija. I na polju kuće također. Što se tiče još ovako nekih porukica koje bih mogla da kažem, želja za ulaskom u neki novi ciklus, neku novu fazu, znači ako vam se čini da je ono kao sve staro, sve jedno te isto, želja za nekim novinama, bilo da želite da sklopite nova prijateljstva, da doživite nova iskustva, znači bilo šta novo da vi želite ili na bilo kom životnom polju, sada ćete ovih dana baš da se dobro informišete, dobit ćete neke glasove, dobit ćete kao neki svjetionik, ono nešto će da vam privuče pažnju, pa ćete da se zaputite ka tome što vam je tu pažnju privuklo. Znači to nešto novo. Sad, znači, nećete neoprezno da uđete u sve to koliko vidim. Znači, bit ćete onako oprezni i bit ćete mudri. Znaćete da li je nešto za vas dobro ili samo izgleda dobro. Jer se ovdje radi čak ovih dana i o nekim vrednostima. Znači, znate, ono nije zlato sve što sije. Pa vi ćete da znate šta zaista jeste vredno, a šta baš i nije. Tako da, velika mudrost je sad na vašoj strani. Eto, hvala što ste odgledali video.
Nadam se da vam se dopadaju i drugi videi na kanalu Tarotoskop. Nadam se da ćete doći opet i pogledati još neki. Hvala. Jarčevi. Jarčevi, ovih dana imate priliku ovako da posmatrate neku svoju situaciju, da kažem, možda ovako veliko obraćanje pažnje na detalje, a takođe čini mi se i da obraćate suviše pažnje na neke sitnice. Sad, energije su takve da pogoduju vama, zato što ćete uvidjeti svaku neku sitnicu, svaki neki detalj. Tako da je nedelja jako dobra za vas koji se inače bavite nekom vrstom rada koji zahteva od vas da obratite pažnju baš upravo na neke detalje, jer ćete imati još troko da uvidite svaku neku greščicu. Takođe, pošto su energije takve i tako deluju na vaš zodijački znak, vodite računa, recimo, kad potpisujete neke ugovore, vodite računa o svim tim nekim informacijama kojima se treba voditi računa, znate, ono pisano sitnim slovima pa se ne vidi, proveravajte rokove neke i slično. Znači, ta neka obazrivost, ali radi u vašu korist, zato što ćete primetiti sve te neke sitne nepravilnosti ukoliko one postoje. Ukoliko ne postoje, postoji tendencija da se sama ta energija manifestuje malo i sa vaše strane, znači neki jarčevi mogu onako, jarčevi su generalno sve osobe koje imaju ono sunce u znaku jarca barem i koje ja poznajem, su vrlo staložene, smirene i tako. E, ali može biti nešto nekarakteristično za vas u smislu da možda reagujete previše burno na neku sitnicu. Tako da vodite računa da budete relaksirani ono čitave nedelje, da vam se ne skupi neka frustracija i da ne biste ono možda slučajno planuli negde gde nema razloga za to. Da, sad, ako se desi da budete vi pod tim uticajem, da neko možda nadređeni ono kolateralno kaže nešto, ovaj, plane nešto i tu oko vas ili bude nezadovoljan nekim vašim radom, savjetuje se neka strpljivost i smirenost. Naravno, ako je neophodno da odbranite tu neku svoju poziciju, vi ćete to i tekako odmereno, argumentovano i učiniti. Nakon što bih još rekla nešto na polju ljubavi. Na polju ljubavi ovako stavite da, vodi, onako da se fokusirate vi i vaš partner na one stvari koje vas spajaju. Jer njih ima verovatno više od onih koje razdvajaju. Znači, naglasak na sličnostima, a ne na razlikama, je ovako savjet za ljubav ove nedelje. Tako da, eto, toliko od mene. Nadam se da vam se dopadaju videi sa kanala Tarotoskop. Ako je to slučaj, dođite opet. Hvala. Vodolije. Drage vodolije, ovih dana imate ljubav, sreću u ljubavi. Takođe, vreme za ljubav. Mislim, šta ćete više. Definitivno, eto, bukvalno ovih dana su vam vreme za ljubav. Da se bavite onim stvarima koje volite, da se bavite onim relacijama sa ljudima kojima volite, znači porodični odnosi, dragi ljudi, bliski ljudi, kogod to bio vama, kogod da vam je drag, setite ga se ove nedelje. Mnogi ljudi kojima ste vi dragi će možda takođe da se sete vas. Takođe, ljubav generalno romantičnog tipa može da baš onako ima neke prijatne momente i neka lepa dešavanja, znači vi i vaš partner. Vodite samo računa da ste usklađeni sa vremenom i obavezama i vi i vaša osoba, jer vreme jeste od neke bitnosti. Sa druge strane, ako ste single, vodolice koje traže partnera, sada će razmišljati baš onako o nekim ono ozbiljnijim ljubavnim pričama, tipa tražit ćete nekog ko može da bude potencijalni partner za neku ozbiljniju, što se kaže, ono životnu priču ili duže niz godina da bude tu uz vas. Znači neko ko je stvarno ozbiljan, ko ceni ovako ljubav. Možete biti malo više, da kažem, romantičnije raspoloženi nego inače. Tako da, eto, možete biti tako poneseni tim nekim lepim emocijama i slično. Možete gledati romantične filmove, čitati neke romantične priče ili slušati neku poeziju ili nešto što god bila romantika za vas. Lično može da bude aktuelno ovih dana. Možda spremanje čak za neki zajednički izlazak i slično. U svakom slučaju, lepi dan. Novca kao novca ima i bit ćete čak nešto vrlo sretni zbog tog novca. Tako vidimo. Ovako, što se tiče još nekih situacija, da budu aktualne ovako ovih dana. Poštovanje vaših granica i poštovanje tuđih granica će također da bude aktualno u narednim danima. Znači, to su one granice udobnosti. I sad recimo, ako nekoj osobi nešto nije ugodno ili
te neke granice mogu malo da vas iritiraju, ali neko poštovanje istih će da bude aktuelno, ili tema toga će da bude aktuelna. Ili može da se radi i o situaciji gdje ste vi, gdje neko prelazi granice neke vaše udobnosti. Pa ne dajte se iziritirati, jer pronaći ćete najbolji način kako da jasno stavite do znanja da dovde mi je ugodno, odatle nije, tako da. Jer to je sasvim u redu i imate puno pravo na to. Tako da, eto. Hvala vam što ste odgledali video, ako vam se dopao, dođite ponovo na kanal Tarotoskop. Ako me pratite i redovno gledate, hvala vam. Ribe, ove nedelje porukice za vas su sljedeće. Izabrat ćete pravi put neki. Ovako stvarno, imate baš priliku da donesete dobru odluku. Sad, karta pas predstavlja i prijatelje. Tako da sada možete sresti pravog prijatelja, osobu koja će da vam bude verna, iskrena za vas. Kao drugo, može da vam pomogne sada neko da vas izvede na pravi put, ili sada vi nekoga možda želite da, da kažem, potpomognete da ta osoba pronađe pravi put za sebe. Mada ovo je ipak otvaranje za vas, tako da je ovdje situacija da vas neko, da vam neko pruža pomoć na vašem putu. Znači sad taj put može biti ono kao životno nešto bitno, nalazite se u nekoj situaciji, treba vam pomoć, pa vam tu pomoć neko pruža. S druge strane može biti samo na nekom životnom polju da je nešto zapelo, pa vi znate nekoga, pa pozovite tog vašeg prijatelja i taj prijatelj vam pomože u toj nekoj konkretnoj stvari. Može da bude neka sitnica, da pomerite neki nameštaj ili nešto, znači može nešto i tog tipa da se odredi, znači na bukvalnom planu, ne mora uvijek da bude nešto ultra bitno, mada nekad jeste. Sa druge strane imate onako veliku jasnoću, kažem, pogotovo ako ste u dvomiljenju između, da kažem, na polju romantike, onako ljubavi i emocionalnih odnosa, ako ste se dvomili između dva potencijalna partnera, sada ćete doneti tu neku odluku, jer će nešto eto da vam pomogne da tu odluku donesete, da značite ko je dobar izbor za vas. Također, ako ste već u čvrstim i stabilnim vezama, između vas i vašeg partnera su jedni lepi, prijatni dani gdje nastupate onako baš zajednički i imate dobro slaganje. Može da tu postoji neko poverenje. Baš onako lepi momenti. Moguće čak da se promijeni neka dinamika u vezi, kažem, ovih dana za vas koji ste u partnerskim odnosima, tipa da osoba koja je bila dominantnija sada ne bude da bude dominantniji onaj partner koji je inače možda pasivniji i tako dalje, ili možda vaš partner koji kao uvijek pušta vas da donosite odluke, sada reši da eto, pojavi mu se neka želja, želi da negdje ode, da nešto uradite i tako dalje, pa vas eto to malo iznenadi, ili obrnuto. No, bilo kako bilo, sve u svemu prijatni momenti, kažem, nekima od vas, dragi ribe, čak bitni i značajni dani upravo u donošenju tih odluka. Jer kad se radi o, ovo može da bude nekome i potpisivanje nekog ugovora, mada je ovo više opet na, po meni, znači moj utisak je da je ovo ipak na polju romantike. Nešto, kažem, mada nekome može da bude prilika neka za posao, kažem, ako ste se dvomili. Pa čak i životno, onako, ako ste se dvomili između otići ili ostati, raditi vamo, raditi tamo. Znači šta god bila neka dvojba, sada ta odluka neka koja se donese, uz malo sreće, bit će najbolje moguće za vas i za sve kojih se tiče. A sa druge strane, imajte na umu da neke odluke koje sada donesete imat će tendenciju da onako duže vremena traju. Znači sada nemojte donositi čak ni te odluke neke na prečac dok niste sasvim sigurni, zato što ćete posle onako, kako bih rekla, teško da se tu prebacite s jedne stvari na drugu. Ne i nemoguće, ali malo teže. Tako da, eto. Nadam se da vam se dopadaju videi na kanalu Tarotoskop. Ako su vam se svidjeli, sada ste ovdje prvi put, dođite opet. Ako me pratite redovno, hvala vam na to.